Ja sam Milan Petrović, a ovo je igra muzičkih asocijacija 10 za 10. Na mojoj playlisti se nalazi različita muzika, počeši od filmske muzike, preko džeza, bluza, soula, funka. Kad sam sam sa sobom, onda istražujem različite i druge vrste zvukova koje do sada nisam iskoristio za svoju muziku. A zviždućem ili pevam nešto što mi je u tom momentu u glavi, verovatno nešto što mi je ostalo od probe ili neke melodije koje sam čuo u toku dana slučajno. Očekujem da bude zanimljiva i smešna gledaocima. Zvuk koji me pomera, 220 u voltima, tako se zove Bajagina pesma. Inače, njegov opus izuzetno poštujem, pratim od početka i voleo bi da ima mnogo više naših autora kao što je Bajag. Jovana, definitivno makedonski tradicional Jovano Jovanke. Prilikom obrade ove kompozicije probao sam da promenim takt, tako da naša verzija pesme ide kroz četiri četvrtine da bi se zatim vratila u bazičan takt koji već postoji, poznati makedonski. Definitivno uspavanka za Radmilo M od Bilog dugmeta s albuma, ako se ne varam, pa da, isto imenog albuma, Uspavanka za Radmilo M. Znači, to je jedna od tema koja mi je urezana u glavu i koju vrlo rado i sviram i slušam. Pre svega sam naučio da je sviram na gitari i to mi je bilo pravo otkrovenje. A onda sam posle saznao da je svirao i Vlatko Stefanovski na tom snimku. Cure, Pictures of You, to mi je omiljeni band iz, ajde kažem, detinjstva i omiljeni band sa britanske scene. Poprilično dugo sam ih slušao i pratio sve što su radili godinama, evo pratim i danas, drago mi je da i danas imaju dobre koncerte i to ne. Bila je iz jednog filma Beograd moj, grupa glumaca je pevala tu pesmu i snimana na različitim lokacijama. Sećam se jednog kadra koji su pevali pokojni Preli i Dragan Bilogrlić kod Pobednika. Beograd moj, sebi me vratit, mislim da je to tekst. Jesam definitivno Ekaterina Velika, to je bend koji je ostavio traga na mene i moju generaciju. Imao sam sreću da upoznam Margitu Stefanović na jednom od koncerata Delarno benda 96. godine na Bazenima, kada smo pričali o tekstovima, kako je to nastajalo i baš sam bio oduševljen njom. Sećanja govore, to je kompozicija koja se nalazi na albumu mog prijatelja Dejana Kileta Janoševića, izašla ove godine. Inače, moja kompozicija, moj tekst koji sam u izvornom obliku namenio, moja bila velika želja da to peva Marina Perazić, međutim, godinama kasnije je otpevao moj jako dobar prijatelj i objavio. Krava, bila je jedna saradnja sa umetnikom koji se zove Biške. To je bilo negde 2016. godine, kada smo hteli da napravimo parodiju na jednu moju kompoziciju. Međutim, on je onda na tu matricu napisao tekst koji se zove Balada o konju i kravi. To je oktobar 1984. Također bend koji sam jako volao da slušam. Imali su kompoziciju koja se zove Put. Lula, Dim iz moje Lule, Delarno band. Ajde kažem, najlepši deo mladosti sam proveo u tom bendu, a pesma Dim iz moje Lule je takođe značajan deo moje muzičke karijere, bar na malim i velikim binama u Srbiji. U ovoj igri mi je bilo baš zanimljivo i nadam se da će tako biti i gledaoci.